Mislim, neko smislu kužnjeve kužnjeva kao to opasna. Razumem ja to, nisu oni tebi to rekli, nego su mislili zato što je on tu, a nije ništa pričao. Ali bio šta da kaže, ja što sam pričao sve, ja ložim na takve žene. Da se ložim na to na kučke. Nisi ti jedina kučka, svaka druga žena je kučka. Ne kučka, ono, milosnice, nego kučka. Šta treba? Šta on mene zabrani, šta će da priča? Ne, ja se ne mešam ošto vaš odnos. Ti da mi zabraniš. Ne mešam se u vaš odnos uopšte. Samo očigadno si ima to ružno stavio. Vraćamo se za sto, mimo do nas. Šta je kiće? Ništa. Šta je? Ništa. Gde? Ajde, kram.